U novosadskom naselju Slana Bara gotovo se niko više ne bavi poljoprivredom. No, mlekarku Đuju poznaju sve komšije, jer im ona raznosi sveže mleko koje dobija od svojih krava sa salaša u blizini. Đuja se mlada udala, zajedno s mužem i njegovom porodicom, bavila se poljoprivredom čitav život. Bilo je lakše tad, radili smo, bili smo mlađi sve u svemu i radili smo. Imali smo po 12 krava i po 8 bikova smo držali, tovili. Imali smo svoju poljoprivredu, zemlju i tovili smo i prodavali. Mleko smo nosili u mlekaru Novosadsku. Nosili smo, prvo smo nosili sa konjom, imali smo konja jer nismo mogli izaći od ovog puta lošeg. Imali smo konja pa smo s konjom nosili mleko. Ipak je bila veća količina mleka, po 120-130 litara smo imali mleka. E, posle kad smo malo dobili snage, kupili neki traktorčić, bilo je malo lakše, pa smo kupili traktor, onda smo iznosili s traktorom zimi. Leti smo nosili konjom, a zimi smo nosili s traktorom. Jer ipak zima je konj koji svakodnevno nije mogao nekad izaći, onda smo uzeli traktor. S traktorom smo tako radili godinama. Danas Đuja ima 68 godina i sama čuva krave. Međutim, put od Slane Bare do salaša za nju nije ni malo lak ni jednostavan. E sad, ovaj jedini put što smo loše imali, tražili smo od mlekare da nam pomognu, obećali su pomoći da naspemo put, pošto smo bili poljoprivrednici. Mlekare, radili smo tamo i davali, znači svo mleko smo tamo njima davali. Iz mlekare su obećavali pomoć, ali umjesto da naspu put, što je Đuja tražila, nudili su im muzilice. Nismo mogli uzeti muzilice, pošto je bila nafta skupa, na naftu, pošto mi nemamo struju. Mi nismo mogli prihvatiti na muzlici što su nama nudili mlekara na kredit. E, to su nam nudili na kredit. Onda su nam nudili neke njine junice da dobijem pa da vratim u krave. Da vratimo njima krave u vrednosti junice. Kad se ta krava oteli, da mi njima vratimo u vrednosti junicu. Mi nismo mogli to prihvatiti. Zato što nismo uslovi imali da možemo da izađemo do kamenog puta. Ne treba mi ni to. Onda smo mi imali naše krave zapatili i nismo imali naše krave i tako smo... Tako smo eto godinama radili. E sad kad smo ostali na ničemu, sad opet ništa, nemamo ni struju ni put. E tako se mučimo ceo život. I onda sam molila, išla sam u mjesnu zajednicu da pitam da li možete nam nasuti put, pošto smo godinama poljoprivrednici, proizvodili smo hranu, žito, kukuruz, pšenicu. Mi smo sve prodavali zadrugi. Znači bili smo proizvođači. Nikad ništa nismo dobili odgovor. Obećali su nam, a nikad nisu ispunili. Onda su nam spraveli taj smrdljivi jendek. Onda su dolazili da snime koteks, baš koteks. Kad sam ja ošla u kotek da se žalim, oni kažu, pa znate vi, ne možete vi ništa, kaže, oni su jači kao, znam da su jači od mene, normalno da su jači. Ne mogu ja biti kao oni nikad. Nudili, ja sam njih molila da mi zaštite kad su dolazili iz Salajke, tamo su dolazili ljudi koji su pregledali te kanale. Ja sam njih molila, oni su mene snimili. Ja kažem, nemoj da me snimaš slučajno. Ja nisam ni znala, oni su mene snimili. Ja sam onda bila preko televizora. Ne mogu ja koteksu ništa. Ali ako ne mogu ništa koteksu, vi ste došli da gledate to. I da snimite to. Koji je mulj, koji je otrov. Nama je krava upala u taj jendek. Imam dva svedoka i sad ih mogu dovesti. Dva svedoka koji su vidjeli da mi je krava upala u jendek. Znači, to je bio jendek, ali nije bilo tako prokopan. Znači, oni su pustili vodu tu smrdljivu i koje šta smrdljivo pustili. Možete doći da vidite. Čim dozvoli vrijeme, da se uverite. Ja se nije molila, zaštitite mi bar koliko je salaš, da mi ne upadne krava. Kaže on meni, vežite vi, kaže, krave dalje. Pa najbolje da ih metnem na tavan. To su mi odgovorili. Kaže, sad će vas snimat, kaže, nije to prljava voda. Ma šta nije prljava voda? Dođi da vidiš. Kaže, ne priš bliže. Kad je on prišao bliže? Znaš, rešit ćemo problem. Molila sam ih, ako mora tuda voda da ide, i taj smrad. Mi smo dobili asmu od tog smrada. Koji je to smrad? Znaš, kad puste, pa to creva, pa ucrbljano gore, pa... Ne daj Bože, da priđeš tam blizu, da se otruješ. Pa nema nikakve zaštite da se zaštite. Ja sam molila da mi zaštite. Bar koliko čini salaš, koliko mi ograda uspred salaša. A mi imamo 9 jutara zemlje, to je sve naše. A tu je sve puštena smrdljiva voda. Kaže, mora tuda da ide. Pa ajde, okej, ako mora da ide. Zaštiti mi ga bar.
I krava nam je upala jedne godine. Išla sam da se žalim, nisam ništa dobila. Đuja tako godinama biciklom prolazi taj put od 2 kilometra, koji je često i izoran jer se nalazi pored oranica. Pa znaš, kad je komšija došao tu pa stao kolima, pa me zavezao ovde kanap, pa me vukao na biciklu. Ja upala u blato, ja ne mogu ni tamo ni tamo. Znači, blato do ovde. U poslovima Đuji pomaže ćerka koja je kolima doveze do pola puta da i dotle ne mora biciklom. Druge pomoći nema, muž mi je umro pre 5 godina, mučili smo se zajedno, sad se mučim sama. Eto, ona mi pomogne, dete, a šta ja drugo mogu da očekam, ima ona svoju porodicu, ima svoju decu, ne mogu ja sad tražiti da ona sedi kod mene. Mislim, svesno je svima da mogu da kažem tako. Ako pitate bilo koga ko živi na selu od svog rada, iako je teško, gotovo svi će vam reći isto. Ljubav prema životinjama je to što ih pokreće i održava u tom poslu. Imam 2 krave i sad mi se otela jedna krava juče. Juče mi se otela, imam jednu junicu. Ali ja uživam u njima. Mislim, verujte mi, ja uživam u njima. Ćerka kaže, mama, što ne prodaš? Ja uživam u njima. Ja nemam s kim tam da pričam. Mislim, ono, dobro, nisam prolupala. Nisam još prolupala, ali opet, šta ću sama? Ima malo kokošaka, ima malo krava, to, junade tu, telade to. Meni je, mislim, tišina, mir. Daće Bog zdravlja da nam srede put pa da dođete na proleće, da bude i sira. Pozdravlja nas Đuja na odlasku, a mi se nadamo da će tako i biti. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.